Gospodine Stojanoviću, pre svega čast da smo u A diviziji Lige Nacije. Bilo je zadovoljstvo pratiti žreb i kako komentarišete rivale? Zato što je stvarno čast igrati sa ovakvim reprezentacijama i naći se u ovakvoj grupi. Tako da mogu da kažem samo da lakog protivnika nema. Grupa je takva kakva je. Švajcarsku poznajemo, Dansku poznajemo. Što se Španaca tiče, suvišno je pričati o njima, mislim da su oni kako favoriti u našoj grupi, tako i favoriti za osvajanje Lige Nacija. Švajcarci su nam očigledno suđeni u žrebu. Da li je došlo vreme konačno da pobedimo jednu utakmicu? Znate šta, ja ću reći, kao što naš selektor priča stalno, mi ćemo igrati stalno na pobedu, šta će se desiti vidjet ćemo, kao što smo u prošlom takmičenju u na Ligi Nacija u grupi B imali i Norvešku i Švedsku i rekli smo igrat ćemo, pa ćemo vidjeti šta ćemo napraviti. Bili smo prvi i ovo je sad nešto jako lepo što smo u A diviziji Lige Nacija i nadam se dobrom fudbalu i nadam se uspehu. Zanimljivo je da ćemo sa Dancima eto u 2-3 godine 4 puta odmeriti snage. Najprije prijateljska, pa na evropskom i sada 2 puta u Ligi Nacija. Jeste, Danska je dosta kvalitetna reprezentacija, nezgodna reprezentacija da kažem, međutim može sa njima da se igra, tako da optimisti smo. Neće lako biti, ali smo optimisti. Španci, takođe veliki izazov. A jeste, malo pre sam rekao da su favoriti, kako da osvoje prvo mesto u našoj grupi, tako i da osvoje Ligu Nacija. Hvala i srećno. Hvala.